Definitivno. No comment. Definitivno, odlično smiren. Vidjeli ste da ovako nabadam svaku onu... To je katastrofa, zato sam i odlučila da igram tenis, jer mi nije pa baš kažem, ništa. Jako hvala, imam dugačke prste. A zamisli koliko pijanista osrednjih bi bili sjajni teniseri, a nisu nikad otkrili taj talent. Pa ja se slažem. Mogli bi, evo sad poručujem, svim pijanistima probaju igraju tenis. Jako je po stare dane, jako možda imaju 30, 40, 50 godina. Nikad nije kasno. Kako i kada si ti otkrila tenis? Kad si počela da igraš? Su mama, tata igrali, brat, kako je to bilo? Jesu, oni su igrali čisto radi rekreacije. I moj brat je igrao, stariji brat, i onda sam ja par puta išla njega da gledam, jer mi je stariji brat bio idol. Ja sam želela samo da budem, da radim sve kao i on. Ako je on igrao tenis, ja sam morala da igram tenis. Zato sam i vukla trenera i onda kako on završi njegov čas, molite, hoću ja da udarim loptu. Ja sam sve snimala kako on to radi i snimala svaki pokret. I onda sam ja uzela reket, hoću ja da probam, ja mislim da ja znam bolje nego on, koji je 6 godina. Ja mala, još sam tad bila, mislim da sam imala 30 kila sa sve krevetom i jedva sam se videla ispod mreže. Ali ne znam kako, on je rekao da sam vrlo talentovana. Ako sam par puta udarila onu lopticu i kao mogla bi da krenem da igram tenis, moja mama je rekla da je to kasno, da uopšte za bilo kakvu vrhunskog tenisera, ako bi želela da... Koliko si imala tad godina? 9,5. Danas deca sa 9 meseci kreću bebe. Pa ja kao... Vidite, male rekete, oni pričvrste na male ručice. Umesto zvečke, oni drže reketić. Tako da 9 godina jeste malo kasno. Pa jeste, zato što nikad nisam znala uopšte da ću se baviti profesionalno tenisom, već je to počelo tako sasvim slučajno i ispostavilo se da sam talenat i što ja i dan danas ne verujem. Kažu ljudi. Kažu ljudi, ali ja još uvek to ne mogu da stvarim. Kad si bila mala, kad si počinjala da igraš tenis, je li bila Monika Seleš možda uzor tada? Jeste, ja sam gledala nju i pratila zajedno s mojim ocem. Baš smo gledali non-stop njene mečeve. Jako ja u tim momentima nisam ni igrala tenis. Jednostavno sam volala da gledam, volala sam taj njen borbeni duh i kako je ona udarala, kako se ponašala po terenu i na terenu, i to je nešto što sam volala i pogotovo što je bila naša. Jesi je upoznala kasnije? Jesam. I kako je ovako? Jeste... Sam sva umrla od straha. Kad sam je prvi put videla, to je... Imala sam možda 15 godina. Bila sam prva juniorka na svetu i imala sam priliku, pošto sam u to vreme trenirala na Floridi i ona je tamo i ponekad i sad vidim kad odem, ali ona je sad više ne igra i živi svoj život. Ali je to bio jedan od mojih najlepših dana. Ja sam to prepričavala danima, jednostavno nisam mogla da verujem. Kad sam videla nju, kao da sam videla Boga, jer jednostavno... Ko ja kad vidim našeg reditelja? Eto, prilike je tako, da. Pomenula si Nika Bolitjera, tu čuvenu tenisku akademiju. Bolitjeri, ja. Opet ne znaš ime da... Pa, Bolitjeri. Nik Bolitjeri. Bolitjeri. Da. Hajde svi recite Bolitjeri. Bolitjeri je! Šta tamo se radi na toj akademiji koja stvarno stvara velike teniske asove? Kako vas uče da budete najbolji? Ima neki specifičan trening, proces? Ma uče nas da budemo nešto kao, piće, kao vojnici, kao vojsci. Disciplina? Disciplina. Nije, šalim se, nego od malih nogu ja sam tamo otišla s 12 godina i bila sam odvojena od porodice, tako da još nisam ni znala engleski, nisam znala ni da beknem, što se kaže. Baš bukvalno nije dve reči. Hello i thank you. Samo sam to govorila. I to je najvažnije. I onda pobegnem, jer se stidim i tako sam bila sramežljiva i nekako nisam progovarala ni jednu reč, a sad ne zaklapam. Tako vreme došlo. Vraćamo se sada ponovo u sadašnjost. Idemo na jednu konferenciju za novinare. Hajde da vidimo.
Nakon napornih mečeva protiv Ruskinja u Federation Cupu, naše najbolje teniserke održale su konferenciju za novinare u restoranu Slatki greh, Obrenovački put BB, telefon za rezervacije 064-3489-5572, izvesni Jagnjići kotleti. Tamo je bio naš reporter Igor Bugarski. A pitanje za Jelenu. Nakon mnogo osvojenih turnira, nakon prvog mesta VTA liste na kome ste se našli 2008. godine, nakon velikih priznanja koje ste dobili u zemlji i svetu, koja je trenutno vaša najveća želja? Da glumim Brenda. Pa kako to? Pa zato što kažu da liči na Breme iz Mlađih dana, tako da samo što imam crnu kosu, a ona ima plavu još onu tršavu koju... Druge noge zaigraje. A da li ćete vi i pevati poput Brene? Ne, ja ne pevam, ja samo duge playback, noge zaigraje. Duge noge zaigraje. Dakle, duge noge za igranje, jak biceps za serviranje, mirna ruka, smečovanje, blistav osmeh za smejanje. Nekad lepa Brena, danas lepa Jela. Pa lepa... Ili mogu ti se zvati prosto Brenu? Jel stvarno ćeš da glumiš Brenu? Mislim, onaj film Hajde da se volimo, osmi deo, Jelena Janković kao Brena. Ma jok! Što? Pa čekaj, ali imaš glumačke ambicije jednog dana da... Ma volim tako da glumim po kući na terenu kad mi ne ide, ali ovako mislim da je još rano za to, ali tako? Za osim jedino što znam da imitiram Brenu je to što sam već uradila tamo duge noge. Mislim da bi se sad saplela u ovim čizmama, tako da mi ni to sad ne znam. Ti stvarno imaš duge noge za igranje? Misliš? Ovo što sam video. Super, zadovoljan sam. Da, Jelena, pričamo sada o glumi. Šalim se. Ne, bila si na čuvenom festivalu, filmskom festivalu u Kanu. Ono, glamour, sve to. Jesi upoznala neke te velike zvezde? Ja ju upoznala sam, nisam... U to vreme nismo imali uopšte puno vremena da se spremim, jer sam došla iz Pariza direktno sa turnira i imala sam najgrozniju frizuru koju je iko mogao da zamisli. Imala gnezdo u liku koje je bilo onako natapirano da sam ja htjela kada sam ušla u lift i sad krenuli smo dole, ja sam žela da se vratim ili da to zavežem u punđu, onako kao na terenu kad se zaližem, kad betoniram onu frizuru. Nije vredilo. I onda sam ja samim tim, bilo me toliko sramota da ja nisam znala. Pa što su te bre tako napravili? Pa ja sam rekla, napravite mi neku mladalačku frizuru. To su bili profesionalci iz Francuske. Ali pijani profesionalci. Pa izgleda su bili pijani ili valjda su imali, oni to su želeli da naprave nešto što nikad nije viđeno do sad, pa to je bilo...